dobro, o tom potom polako, ovaj, ostalo je još, ajde da kažem, mjesec dana do kraja. Izdržat ćemo kako mora, šta je tu je, nema sad nazad. Da li si se pokajala za ovaj, ono što si, mora se priznati, ti uradila vezano za odnos tebi i Stanislava? Jes. A šta ti je, šta te navelo da budeš tako ishitena? Evo, sad ću ti da reći. Da nisi mogla da iskontrolišeš to? Slažem se, malo pre sam slušala što je pričao i sve je lepo rekao. Ja ne mogu da kažem da to nije tako. Jer kad se, ajde kažem, negde slegne sva ta nervoza i u afektu stvari koje se izgovore, ja nisam ništa slagala. Ali nisam trebala to da iznesem. Mislim da to nije bilo fair sa moje strane. Isto tako, ne mogu da kažem da njegova hladnoća nije bila primećena, to jest ja sam kao žena to osjetila koja je sa njim u odnosu nakon tog pisma. Sve je bilo drugačije. Samim tim sam se ja ponašala u skladu sa tim. Negde da sam ja imala više tolerancije, možda bi to bilo drugačije. Jebi ga, šta da kažem, tako je kako je, izrečene reči ne mogu da se povrate. Ja ne mogu sad da... ne postoji opcija da sad ja vratim vreme da kažem, da promenim stanje. Tako je kako je rekla sam šta sam rekla. A šta ti misliš da li postoji opcija da ti imaš momka, da budeš u vezi? Normalno je. Kako to misliš? Pa generalno onako da ti neka veza bude da kažeš normalno. Pa vidi, ja sam prvih mjesec dana sa njim funkcionisala odlično. Pa dobro, prvi mjesec dana sve funkcioniše odlično. Da, ali nakon tog pisma sve je krenulo nizbrdo. Ja sam to rekla i to je stvarno tako. Nisam ja počela da imam tu dozu nervoza, ali opet u neku ruku razumljivo je zbog čega je to tako, jer je to pismo njega potreslo, kao što je sam rekao. Meni je žao što sam ja to iznala, ja vreme ne mogu da vratim. Jednostavno, očigledno, mi nismo osobe jedna za drugu. I to je to, znaš, nije to sad, ajde da kažem sad, tih, ajde, skoro dva mjeseca smo bili zajedno, ja više neću reći jednu ružnu reč za njega, niti imam potrebu da se nastavljam dalje. Naravno da to ne bi došlo do svega toga da ja to nisam izrekla. Izrekla sam, ne kažem da sam lagala, ali nisam trebala to da kažem. Šta da radim, u afektu sam tako odreagovala. Mislim da je također ta njegova hladnoća dosta doprinela. E sad stani kod hladnoće, zato što komentariše se u kući, a to tako sa strane i deluje, da si ti jedva dočekala neki razlog da pokažeš svoje pravo lice u odnosu, jer realno ti to sve pravdaš njegovom hladnoćom, a nije uradio tebi lično neke gore stvari, da kažeš da je imao neki osnov. Tebe je samo hladnoća isprovocirala, a pritom si negde previdela to pismo koje je njega ozbiljno izbacilo iz koloseka i smatraju ljudi da si mogla da imaš malo više razumevanja, da malo pričekaš, a čini se kao da si ti jedva dočekala da ga nagaziš, a on... Svima, bar nama ukućanima, mi ne znamo spolja kako se to doživljava, deluje kao neko ko seče, jer on je u datom trenutku i juče i preključe rekao, ako mi ovo uradila za ovakve stvari, šta bi mi uradila za neke ozbiljnije stvari u životu? Pa, čini se da su, ti i ja smo pričale, ja sam te više puta napomenula, svi su govorili, evo čekamo, ovo nije Maja, evo čekamo pravu Maju, i sad ispade da si im svima učinila uslugu, da su dočekali da, eto, ti nisi sad u tom mirnom i lepom nekom odnosu kao što je bilo. Šta sad ti kažeš na to sve? Ja to da sam htjela, ja ne bih ulazila u vezu tri mjeseca pred kraj realitija. Ja sam negdje imala svoj cilj da ostanem sama, da istrajem u tome jer ja poznajem sebe. Ja sam vrlo teška osoba, ja sam to i njemu rekla. Naravno da je on neko ko ne toleriše neke stvari, meni je to vrlo jasno. I ne treba da ih toleriše. Znaš, ja sam se sa tim pomirila i to je tako. Znači, ja sam sigurna da od ovoga više nema ništa i to je meni okej, jer smatram da sam pogrešila i ja nemam problem da priznam svoju krivicu. Pa boli li te, boli, je li ti krivo, je li ti žao što nisi ostala u odnosu da kažeš s momkom koji da kažeš je tu onako miran, kulturan, nije ti davao neke povode da kažeš sad, osim hladnoće, ono stalno što majko. Znaš šta, vidi, ja sam navikla... Ja stvarno nisam cvećka, ja sam neko ko je kao osoba jako teška. I imam i ja svoje mane, kao što ih imamo svi. Ali kada se neko ponaša mjesec dana prema tebi perfektno
I onda nije to samo tih par dana nakon pisma, to je trajno. Možeš i ti imaju partnera da razumiješ u nekim situacijama ili ćeš samo sebe gledati, realno? Vidi, Anjuš, ja da sam samo sebe gledala, kažem ti, ne bih ulazila u vezu. Znam, ali... E, pa svi sad kažu obratno, naravno. Da si ovdje isključivo sebe gledala i jedva dočekala trenutak da ga napenališ. Jer je sad postavlja se pitanje, šta bi bilo da je obratno, recimo, da je tebi Taki poslao nekako pismo koje bi tebe poremetilo, jer mi svi znamo da Taki ozbiljno možda utiče na tebe, naravno, i da si ti bila... Pa ne da je poslao neko pismo... Pa ne može da utiče na tebe niko. Ne, nego da je izbacio iz koloseka. Može, druže, da pošalje Tito poruku njoj. Ti normalna. Pa, vi pričate, svi koji ste Maj upoznali, samo ove godine. Okej, okay, slažem se. Ne možete komentarisati nešto, ja znam, ajde kažeš 5 godina, 4 godine. A čekaj, izvini, Janjuše, šta bi bilo, ona je onoliko čekala pismo za rođendan, da je Taki poslao? Slušaj, idiote, šta će ti to? Tralala. Ništa ne bi. Jer je ne bi izbacila iz koloseka. No, ne može ništa izbaciti iz koloseka. Moraš da shvatiš, ona ne sluša nikoga, ona samo sebe sluša. Ja kada sam joj pričao o nekim, da kažeš, tim situacijama još od ranije, kad smo bili to u Zadruzi 3, daj neću kažem Zadruga 3, tad smo tek se upoznavali, nešto smo na kraju smo počeli da budemo zajedno, tad smo onako se i družili. Ali generalno posle i u nekim odnosima, kad je ulazila posle mene, ona je uvijek tražila od mene nešto da joj kažem ono što sam joj govorio. Šta sad, naš, kao fazonu? Ne znam šta ti kažem, govorio sam joj da ne treba da radi stvari, da se bije, da ljubomoriše, je li tako bilo? Govorio sam joj to sve, još dok sam bio sa njom u tom odnosu, i posle toga i kad si bila sa drugim ljudima, kad se pobije, kad napravi sranje, ona pogleda mene i traži da joj nešto kažem. Ali ne da joj kažem ja, nego ne znam šta da joj kažem. Jer jednostavno pravi greške koje ona mora prvenstveno da riješi sama sa sobom. To su stvari gdje nećeš moći imati momka. Pa razumiješ, ali mislim, treba da imaš momka, čovječe Boži, ono, da funkcionišeš malo, a ne da se ćeraš sa milion muškaraca i ljeti, i zimi, i u reality-u. Moraš naći neće svoj mir sa 28 godina. Koliko imaš godina? 28 godina. Sve ti se isto vrti, čovječe Boži, i samo te smatraju kao Maja Marinković iz reality-a i neće ćeš sebe onako... Ja ne znam kako ne možeš da shvatiš da ti je jako veliki problem u tebi kad pokušavaš da tražiš neka opravdanja i neke stvari koje nisu dobre u vezi. Mislim, ne može ti niko pomoći. Ni tata, ni mama, ni ja, ni Stanislav, ni ne znam ja ako ti sama sebi ne pomogneš. Nemo šta, upravo je, Janjuš. Mislim, konkretno kada se tih stvari tiče, ja jesam jako ljubomorna i posesivna osoba. To je deo mene, ja... Izvini, Majo, sveća se kad si, na primjer, mi možemo sad tebe komentarisati, evo sad ti radiš katastrofa stvari, kada si i ti komentarisati, ja sam svom partneru to govorio polako i ona će to uraditi, jer znam kakva si. A sad ja tebe da nešto napadam ili da ti govorim, sram te bilo, šta si ti meni govorila, nema potrebe, zato što ti si u tim situacijama griješiš, napadaš nekog drugog, pošto odradiš isto, mislim, ja razumijem šta ti pričam. Jesi ti zaljubila u Stanislava? Jesam. A jeste, jeste se zaljubila. I kako ćeš sad da prevaziđeš to? Ne ozbiljno, pa mislim da jeste. Pa nije ništa, nema šta. Mislim, znaš kako, ja sam stvarno imala veze... A jesi se ubilala zaljubila, bila Maja? Ne. A kako se ponašala isto, sam nije bila... Nije isto bilo, ne. Ja, sad ću ti reći, bila je neka... E, ovo je Majina pesma, epska pesma, Vapa iza kurce. Pa da. Evo ja. Vapa iza kurcem, to sam joj malo pre rekao. Niti je to neka ljubav, Bože mi ti oprosti, posle 2 mjeseca, niti je bilo šta, Maja se isto ponaša. Kad je u razredu, ona ovako hoće se pomiri, kad se pomire, onda je karambol. Pesma Vapa iza kurcem. Stani, evo da te pije. Boli me smršo, pičku, materinu, svi. Ja ne znam, umete li vi ljudima da kažete čao? Ja sam sad rekao to. Pa sad si došla ovde, pa jo, ja sam ovo kriva, ja sam ono kriva. Nisam kriv ni za šta. Ne znam jesi li me razumio što mi kaže. Pa ja, ali ja sam rekla da sam joj rekla istinu, ali nemam potrebe više da sam ja kriva što sam to iznala. Ne bi se pokrenulo sve da ja to nisam rekla. Majo, ali bi mu govorila 700 puta gdje gledaš, sigurno da se to nije preokrenulo. Ja razumijem šta ti pričam. Idite bre, izlečite se u pičku materiju. Da nema emocija da je boli uvo.
Ma nije da je, ne, Maja nema emocije u smislu ljubavnog tipa, Maja je bolesna i obsesivna. Pa, tačka, kraj. Možemo da, možete da jedete ranije. Govna ovde od jutra do sutra. Jasno, ako hoćete istinu, to vam je, ako hoćete da se lažete, pa zato sam ti rekao, moraš... Ja nju še nosit ću potrebu nikoga više da pljuje. Ma i ne treba da pljuješ, naravno, niko ti ne traži. Sada samo da završim rečenicu. Vidi ovako, ja sam rekla da od toga nema ništa. Što sam ja drugačije rekla? Sad da ću ja istim intenzitetom i u afektu da pričam neke stvari nema potrebe. Zato što ne smatram da je neko drugi to iznao, iznala sam ja. To nije lepo od mene. To sam rekla. Ja ne očekujem ništa. Ali Boga isto mi tako sam rekla, mjesec dana je ostalo do kraja. Ja sam svesna da kad izađem napolje, vidi, znači ja sam svesna sebe. Kao što je on dečko ostvaren na mnogim poljima i on je svesna sebe. Nije išlo, šta sad? Ali to ne znači da sad treba ovdje da se ganjamo, da se međusobno vređamo, pljujemo. Nema potrebe ali više. Ali čekaj, juče na debati si ustajala, prilazila, bila yes. si onako vrlo... Planiraš da nastaviš to? Ne. Da slažeš face ko da ti je pomrlo pola familije i da pričaš tonom kao da si na pogrebu. Ne treba ni to. Desilo se bilo čao zdravo bre. Ne nego ti ideš po ćoškovima što da radim, plačeš. Sti bre normalno, pa, priberi se. Svako je mi odnos ti je tako, ideš, pričaš. Pa zato što, da, zato što, da što nije nos. Ne, sigurna si. Nemoj da mi pričaš za dva mjeseca da nekog toliko voliš, od da se ovako ponašaš. Pa ja posle 15 godina se ovako ne bi ponašao. Ja nisam rekao da je nekog volim, ja sam rekao da se ja jesam zaljubila, što je normalno. Ja sam dva kri, svi ovde krive sebe. Isti sindrom imaju. Ona, ša, matora, sve, ja sam kriv, ja sam kriva. Ovo, dok se ne pomiriš, kad se pomiriš, jebeš ti mu majku. Žedoviću, samo seko, nije problem sada reality ovo što se desi ovde. Problem je, generalno, ti nju poznaješ i napolje, ali tako? Problem je što ona ne može da ukapira, da ne možeš funkcionisati ni u jednoj vezi. Problem je što ni malo, ni malo ne ceni sebe. To je njen najveći problem i što misli da nikad neće naći tako. Ona sad kaže nije, ona će sad reći nije tako, ali to su postupcima vi. Boli kurac, bre, za bilo koga. Razumeš jebota, uložila si u sebe 40.000 eura da postaneš neka da kažeš djevojka koja će sutra biti... Ne kaže niko da treba da vređaš bilo koga, treba da imaš stav. Pa ja imam stav. On rekao, neću, eto, ja sam kriva. Nisam kriva, nisam lagala, nisam kriva, nisam lagala, nisam ovo, pa nisam ono, lagala. Jebi ga. Ali ne, njemu ja se rekao. To ne sviđa, nek nađe šta mu se sviđa. Zdravo, bre, doviđenje, boli me kurac. Ali je... Ja te mi se na Instagram fazom. Rekao da je u interesu da se pomire. Mislim da je to bio plan. Zašto je bolest? Da, bolest. Jebi ga, tako je, nema tu šta. Ja više ne sprdim se. Ne sprdam se, ja sam ti govorio. A bolest si, Maja. Oj, ti si. Nisam. A jesi. Okay. Ja liši, ti imaš greške u svom odnosu. A imamo, ja naravno, ali čovječ... Ja ti radiš ne, gore stvari u 40 godina. A ne radim, ne radim ja gore stvari. Ja radiš. Samo vrijeđam, a ti se biješ, Maju, skačeš. Ja njega ne voli ni jedan partner sad to. Sad ću ti reći, mi smo imali dve te skandalozne svađe. Skandalozne, nisu ni toliko skandalozne, a, osim one, ajde kažeš, kad sam mu pocepala majicu i brojanicu. To jeste i to je ružno. Mene, na primjer, djevojka nije udarila ni jednom. Okej, ali ste izgovorili ono što posmo ne bi pojela. Jesmo, slažem se, slažem se. Sad nismo došli tu da se raspravljamo ti i ja. Već sam došli ne raspravljamo se, ja ti u nijednom trenutku. A mogu da završim jednu rečenicu do kraja, ako si me već poznao da pričam. Hvala ti. Ja sam rekla, ovim rečima, da sam ja pogrešila što sam to iznjela. Ne da sam bilo šta slagala. Ja ne mogu da kažem da sam slagala kad nisam slagala. Pa to je sve jasno kod dan. Naravno. Isto tako sam svjesna da se nećemo pomiriti. Šta sad treba? Neću čovjek neka provodi. Ništa sa strane gledano, evo ja vama dvama mogu da kažem, obzirom da ste nekadašnji partneri, da ni ti, ni ti ništa niste uradili. Misliš u odnosima? A, da. Ja nisam ulazio u dosta odnosa. Meni je odnos poslednje jedini bila Aneli. Ja nisam imao još 17 odnosa, jel razumijem šta ti kažem? Ko što njoj kažem, ulazila je u svaki odnos, ono, zbrda zdola. Dobro, ja se možemo čuvati jedin... tebe, čoveka, ma, u... Naravno, ali, e, ali ja ti ne govorim nešto loše. Ja ti pričam da treba, kao djevojka, kao što sam ti govorio u odnosu, ne znam da li se sećaš, treba cijeniš malo... A ja sam svesla da imam mane. A ja nikad nisam evo, napadala da si moju djevojku, da kažemo, sva što si joj govorila i uradiš isto stvari. To je problem kod tebe, uradiš vidim, iste stvari. Vidim, sve ću ti nešto reći. Ja... Ja smatram da jesam, pogrešila sam to rekla, ali isto tako, ja nisam luda da ne osjetim promjenu u nečijem ponašanju. Pogotovo kada vidim da je nešto perfektno u prvih mjesec dana, posle toga nije tako bilo. Znaš, on legne, vrti kosu, zamišljen, ja ga nešto pitam,
ovako kada sedimo na garnituru, ko pusti me naporna si. Znači, vidi, nije to samo jedan trenutak, to je... Ali to će u svakoj vezi biti tako. Pa neko... Svako će imati trenutak kada će biti loše, ako ti u tom trenutku očekuješ da ti neko igra pipirepku, to se nikad neće desiti, a onda bi bilo očekivano da ti tog nekog razumeš, kao što i ti tražiš razumevanje. Mislim, to je generalno poenta partnerskih odnosa. Isto neke stvari koje sam ja rekla da meni smetaju i da postoji taj određeni kompromis, što ja smatram. Ja nisam žena, ja nisam prvo devojka koja je u stanju da bude potčinjena nekome, u smislu da bude po nečijem, znači može samo da bude po mom ili kompromis. Nikako drugačije. Ne postoji opcija, ne postoji opcija da bude, da ja budem mirna devojka koja će da sedi kući da sluša svog partnera kako je on kaže da radi u životu. Svoj život sam tako organizovala da nisam, znači nisam... Onda tebi majo partner ne treba. Pa, možda mi ne treba. Pa. Kad malo bolje razmisli. Jer sam ja previše svoja, previše sam negde... I on ne kaže, meni jeste krivo, ja sam loš osjećam, što je normalno, bila bi folerant. Da kažem, je top mi je super, pre tri dana, četiri se ovo završilo. Pogotovo, ja jesam počela se zaljubljiv, ja to ništa ne krijem. I folerantski bi bilo da kažem da je drugačije. Nije drugačije, trenutno je tako, što ne znači da za 10 dana neće biti drugačije, ne me razumeš. Ali, ja sam neko ko, ja sam htjela kompromis, isto za neke stvari koje sam ja možda rekla da mi smetaju. Bilo je, to je tvoje mišljenje, meni mama i tata nisu govorili. Ali to si mogla da znaš, Mijona je govorila o tome, on je bio isključiv kada je govorio da on ima svoj način života i ko se ne uklapa, doviđenja, prijatno. Naravno, nisam rekla da to se konstantno potencija, nikada nisam rekla da meni smetaju neke stvari, posao, trening i te stvari koje on priča kada izlaže, ja to nikada, ali sam rekao, ako tebi ja zamerim neke sitnice, ti mene ne ispoštuješ. Kako bi onda bilo negde napoli? Suština, ništa nam novo nisi rekla. Tako je. Dobro, generalno te je poštovao. Ne možemo da grešimo dušu, jeste bio normalan, pa kulturan. Pa bila sam i ja prema njemu. Slažem se da si bila, ali ne možeš da izdržiš to. Ali ne mogu, zato što je jednostavno znači, ne mogu da, da... Ako ne postoji kompromis, ako ja ne vidim taj feedback... A gde je kompromis, Maja, ustaneš i namestiš ga, brate, za sve što ste pričali zajedno. Gde je tu kompromis? Pa jebi ga, ni ti tu nisi napravila kompromis, nego da istupila na način koji je... Ja sad mogu? Ništa i to je to. Očigledno mi nismo jedno za drugo. Ali komunicirate, ali pričate? Ne. Ne znam šta ti kažem. Vidi, ja sam neko ko... Ja sam toga svesna. Kada budem tražila partnera, očigledno, to mora da bude neko koji će prihvatiti mene ovako kakva jesam. A ne može to niko prihvatiti. Može, veruj da... Pa onda moraš naći neku, da prosti ovaj gledalci, slušalci, pičkicu koju ćeš ti da biješ svaki 5 dana kad ti nadođe. Neću, ja nemam potrebu to da radim, ali ako, vidi, ne možeš ti, ja imam te neke svoje faze gde, kako ti objasnim... Ali koga to interesuje? Pa, ali dobro, mene, ako ćeš da budeš sa mnom, nisam ja ušla ovdje i muvala nekoga. Znaš, nisam bila ja ta koja je radila neke stvari da bi došla do nekoga. Isto dobro. Tako, oni kao niko ne zna ko sam ja. Ma nemoj. Pa ma, dobro, nemoj. Znači dalje tvrdiš da te on pikirao i došao i pa, baš se ja zakačio mislim, za tebe. Pa ja mislim negde, vidi, ja mislim da što se toga tiče. Ti ne možeš da kažeš da ne znaš tim gore, onda što bi rekao Marko, nemaš za čim da... Znaš, ja ne mogu da kažem, vidi, ne kažem ja da se ja njemu nisam svidjela. Naravno da jesam, ali ti ne možeš da kažeš da ako si znao ko su drugi ljudi u realitiju, nemoguće da ti ne iskoči neki klip da ne vidiš pritom... On je o tome pričao, da, znaš, samo što nije analizirao. To su neke stvari koje se meni mislim, posao. Realno on je rekao pravu stvar, kako sam ja mogao da znam s polja da ću uopšte imati priliku da budem s tom ženom. Okay. I to je realno. Ali eto vidiš, znaš, on se trudio, on je bio pažljiv, on je negdje mene, znaš, nisam ni ja na prvu. Kada je seo pored mene, ste rekla da ću... Sumo sumarom, ako ga i vrtimo, otupimo zube, ništa rekli nismo. Ne znam što ti kažem, ja sam samo rekla svoje, kako jeste, da ja ništa nisam slagala. Da, ja sam pogrešila što sam to rekla u afektu, vremena mogu da vratim, definitivno mi nismo jedno za drugo. Nema šta, čovjek neka živi svoj život, ja ga neću dirati, ugrožavati, ja ću živjeti svoj život. Ostvareni smo, i on i ja, to ti je kada se spoje dve osobe koje... negde svoje stavove ne mogu da koriguju, on hoće nekog ko će da se prilagodi njemu, ja sad je gotovo, nisam, sad je suludo i pričati o tome, ja sam sigurno su gledalci sve vidjeli, kao i mi ukućani. Ništa, šta ti kažem, drži se, proći ćete verovatno to sve, pa ćemo vidjeti kakav će rasplet biti, lepo bi bilo bar da budete u komunikaciji nekakvoj, ali sad vas čeka, znaš i sama, pitanja gledalca, klipovi, sve ostalo.
Pa tako do kraja. Drži se i moj savjet, ono što sam rekla, iako nisam ja ovdje draga savjeta nikakva, ali malo zaobiđi prepričavanje ukućenja, jer vidimo kako se bliži kraj realitija, bar ja od jedne reči dođe 17. do tebe i mislim, to ti ne treba, apsolutno. Ma naravno, mislim, ja gledaj, ja sam to pričala, ovih par dana sam se stvarno loše osjećala, ne mogu da kažem da nisam, ali čula sam i da se priča. A čula si ti, joj, nemoj mi toga, znaš, ne mogu to da slušam, veruj mi. Ali dobro, više uopšte neću ni polemisati, niti ću komentarisati čula da neko priča i neko je čuo, evo juče da ja nešto pričam o nekome, uopšte to nisam rekla, niti sam se mešala. Znači, to kad kažete ovdje ja sam čuo, čula, meni pozli. Jer ja bi recimo došla odmah kod tebe i rekla, jeli bre, žena, šta ti pričaš? I raspraviš odmah. Ili ti kod mene, ja mislim da je to ako smo okej. A ovo pričam ti priču, svi ovi što su dočekali, jebi ga. Šta ti kažeš? Ništa, mislim, vidi, Bože moj, nije stao svijet, šta da kažem, ajde dva mjeseca, nije to dve godine. Pa da sad tu bude neka, znaš, ono, drama tolika. Desilo se, probali smo, nije išlo, on je bio moj izbor, ja ne mogu to... I ja to negdje delim 50-50. Znaš, sve to negdje... A to sad više nije ni važno, uopšte objašnjenje čemu. To je to. Ne. Ništa, hvala ti što si bilo. Ništa, drži se, majki, jebi ga sad, eto. Ja sam...